Šta je ovo? Šta je jebim? Otkle jemci volka sad drva? Nećeš jemco, nećeš. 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 Olo, gdje si jebačino? O, šumarčino. Čuješ? Znaš ona drva što sam ti govorio? Ja ono što sam htio izdat pa sam ti rekao da mi ne trebaju. E pa sad mi trebaju. Trebaju mi. Kad možeš doći to? Poslije podne. Aj nemoj poslije podne, daj ujutru. Ne možeš ujutru. Ajde baba, ako možeš odmah dođi ujutru, ponesi odmah uplaticu da uplatim pa da sjećem. Nemoj mi bogat poslije podne, moram na poslu. Šta žena će platiti? Deba, nemoj, halo, 100 metara od kuće kad mene nema. Ne vjerujem ja vama, šumarima. Ništa, ja vi kažem, vjerujem da ćeš doći. A dobro, eto. Aj, ali kad dođeš, halo, donesi uplatnicu, da kapi iz ruke u ruku pare, ne prilaz kući. A jarani smo, znam da smo jarani. Sve stoji, jarani smo, ali bogati. Žena će iznijet pare, platit će, nemoj ti meni, šta će žena platiti. Nemoj tako. Jarani smo sve, ali 100 metara od kuće, kad mene nema. Jel dogovoreno? Ajde da mogu sjeći sutra prije posla. Ajde. Aj valja, ajde.